Dear Mrs. Pešić, dragi Anja, Lejla, Aumina, Đorđe i Andrije. Moje ime je Plamena Halačeva, ja sam tu danas ovde u ime Evropske unije. Velika je čast biti u vašom društvu jer vi ste pravi evropejci, istinski ljubitelji Evrope. Što je Evropa? Za mene je Evropa kultura, Evropa je muzika, Evropa je umetnost, Evropa je zajedništvo, pomaganje ljudima u nevolji. Evropa su mladi ljudi. Za mene ste vi Evropa. Protekli meseci su bili veoma naporni i čudni za sve nas. A vi ste taj period iskoristili na najbolji mogući način. Bili ste veoma kreativni, maštoviti i pozitivni i zaista sam uživao u vašim kreacijama. Hvala vam od srca što širite evropske vrednosti u Crnoj Gori. Moj posao u vašoj zemlji je da pomognem da se Crna Gora približi Evropskoj uniji i da uskoro postane članica Evropske zajednice. Moj posao je također da pričam o tome zašto je dobro za Crnu Goru da postane dio Evropske unije. Ali vi ste to uradili mnogo bolje od mene. Nadam se da se svi vaši prijatelji vidjeti vaše videoklipove, e da će i oni poželjeti da saznaju više u Evropi, da putuju u Evropske zemlji, da nauči jezike i da podrže Crnu Goru u naporima i želje da se učlani u Evropskoj uniji. Čestitam vam na uspehu i nadam se da ćete nastaviti da širite ovakvu dobru energiju kojim ste pokazali da je Crna Gora Evropa. Hvala vam.